I to je tako. Tako je bilo i nedavno. Tako je bilo uvek. Tako je bilo i uvek, ali ovo što definitivno svi su mediji pisali i sigurno sam da nisi očekivao da će predsednik da te pominje na svojim nekim nastupima. Čitala sam i slušala sam zapravo tvoje izjave, zaista da nisi to ni očekivao. Kako danas gledaš na to i koliko ti je to odmoglo? Pa eto, tada, recimo u tom trenutku, ja jesam imao jedan problem koji traje, ono, čini mi se, godinu pred koronu ili dve, u tom sankcionisanju i tri godine posle korone, mislim, rada na otvorenim scenama na trgovima. Ja sam, ajde sad moram da objasnim zašto je tako ispalo. Kada sam ja postao poznat tamo 2008-2009. godine, ne znam, ja sam nekako gledao, nisam nikada radio svadbe. Ja sam 15 godina pevao pre nego što sam došao na Zvezde Granda, ali ni jednu svadbu nisam pevao. Nekako sam, ranije su bili hoteli, pa su bila programska muzika, ja sam voleo to da se peva i zabavna i starogradska i narodna. To je jako kulturno bilo na nivou, onako nešto što je meni prijalo. Tako da 15 godina pre toga sam pevao i nikada nisam radio ni jednu svadbu, nikada nisam radio za bakšiš. Jeste da je, recimo, ono, posle toga kad sam došao u Zvezda Grand, to se menja. Ja sada, naravno, postajem poznat, pa me neko pozove da pevam kao gosta na svoju privatno veselje, to je okej. Mada ja sam najviše volio da radim te letnje scene, zato što sam tu mogao da pevam za, ono, i zabavnu i narodnu muziku i neke pesme koje, recimo, ja volim i smatram da treba da se pevaju, da li je to Riblja Čorba ili Oliver Dragović ili Balašević ili Hariš Džinović. Ali ja to spakujem u jednu formu da bude za sve lepo, kvalitetno, a ne recimo ono, e sad sam ja došao kao pevač i sad će me neko plaćati pesmu po pesmu, šta ću ja njemu pevati? Mislim, ja to radim za svoje prijatelje. Kad sedimo ovako, pa za nas pevamo i družimo se, ja to radim onako iz ljubavi. A ko te je sankcionisao? Samo da dovršim ovo, molim. Dobro. Ja jesam recimo kasnije, davali su ljudi novac kao, neka se to zove bakšiš i dok pevam, ali ja pevam 30 godina. I za 30 godina nikada nisam uzeo ni jedan dinar bakšiša sebi. Znači, to što sam tamo negde pevao i što je meni neko dao dok sam ja pevao, ja sam ostavio tom orkestru ili nekom muzičaru koji je svirao iza mene. To kad kažem, to je sve proverljivo. Znači, to je 30 godina. Zato moj otac kaže, ja da sam na tom mjestu, ja bi imao 30 dinara, ali ja ih nemam. Ali ja sam srećan, jer i taj muzičar kolega treba da živi, treba da kupi auto, treba promeni instrument, treba detetu da kupi za školu šta mu treba. Znači, ne treba samo meni, treba i njemu. I drago mi je što ovo, recimo, mogu da kažem, da sam ja, recimo, birao takvu karijeru da pravim te koncerte letnje i, između ostalog, kada nema toga, da se i radi kao privatno na nekim veseljima. I sve je bilo red, recimo, ja sam prvi godin imao 2-3 koncerta za celu sezonu. Mislim, tržište je tako da se moraš dokazati da bi te neko tražio. Sljedeće godine 4-5, pa sljedeće godine 7-8. I ja onda sam do 2015-16. godine došao, boga mi, do nekih 20-30 koncerta za sezonu, što je meni bilo idealno. Jer je orkestar i ja smo lepo zaradili. I onda u zimi, kad nema toga, imali smo tako te privatne gostovanja. Međutim, dogodi se to da meni, recimo, jedan put prestane da zvoni telefon i više me niko ne zove da pevam na trgovima. Što je meni bilo sumnjivo, jer ako posao slabi, mora slabiti kako je i napredovo. Znači, ne može od jedan put da te niko ne zove. Znači, imat ćeš manje i manje i manje ako nisi interesantan. Ja sve razmišljam, polazim od sebe, možda nisi više interesantan, nije bit. Međutim, prođe tako jedna godina i ja drugu godinu, okrenem ljude koji rade bine zvučenje, jer naravno poznajem ljude od ranije jer sam radio. I pitam ih šta se dešava, ko peva na trgovima, zašto meni ne zvoni telefon. Svi isto kažu, pa ako imaš nekog u stranci, pozovi, ne znam šta ti kažem. Ono, meni to nije bilo ništa jasno. Prvo, ja poznajem te ljude iz Srpske napredne stranke. Znači, nije da ih ne poznaje, pa sad razumeš.